Svi smo ovih dana postali eksperti za valjkasti pljosnate crve, koliko vidim, svi čitaju doktora Googla, tako da zaista prosto mislim da je smešno da o tome raspravljamo. Svaka bakterija, svaki parazit ima svoje ime i prezime. Da bismo nečem mogli da diskutujemo da je uzročnik nekih tegoba, moramo da znamo koji je to uzročnik, koja bakterija, kakve tegobe izaziva. Oni koji se javljaju ovih dana, odnosno u medijima, naravno u našim zdravstvenim ustanovama, nismo primetili uopšte pojačan broj, naprotiv, čak mnogo manje u odnosu na prethodne godine. Za ovo doba godine vi svi znate da je leto sezona i crevnih i bakterijskih virusnih infekcija i to je prosto nešto s čim mi infektolozi se srećemo svake godine, čak ove godine bih rekla mnogo manje nego prethodnih godina, tako da bismo dokazali da je nešto uzročnik stomačnih tegoba, moramo da isključimo sve ostale uzročnike i da dokažemo u stolici uzročnik za koji smatramo da je izazvao oboljenje. Tako da mi ne znamo ni koje je valjkasti crv ovde bio u pitanju, ni koje ime i prezime, tako da prosto ćemo to ostaviti na nadležnim institucijama. Ja samo mogu kao lekar da vam kažem da je voda ispravna, ja vodu pijem i zaista ne možemo optužiti da neko ima stomačne tegobe od valjkastih crva.